koji se nalazi u susednom plasmanu je raketni sistem za gađanje pokretnih i nepokretnih ciljeva na zemlji i vodi. Uklapa se u koncept operacija i organizacija savremenih artiljerijskih jedinica, jer gađa ciljeve van vizualnog kontakta po koordinatama dobijenih od artiljerijskih osmatrača i drugih izviđačkih sistema koje ste videli u prethodnom delu prikaza. Lancer je smešten na visokom mobilnom terenskom vozilu sa dva člana posade i ima visok nivo automatizacije svih funkcija, od spuštanja stabilizatora do otkrivanja zaštitnog pokrivača i zauzimanja azimuta gađanja. Operator rukuje sa dve konzole, od kojih je jedna služi za integraciju sa komandnim informacijom sistema vatrene podrške i dobijanja podataka o cilju, a druga za pripremu raketa za gađanje. Videli ste animaciju, danas ćemo gađati pokretnu metu koja je udaljena oko 12 km odavde. Sada vidimo direktno kako iz operatorske konzole Alasa, kako operator priprema raketu za dejstvo. Čekira parametere, čekira glavu za samonavođenje. Vidite, puštio je žiroskop, sad glava za samonavođenje naravno gleda u nebo i vrši pripremu za lansiranje rakete. Očekujemo da se izvrše priprema. Alas spreman za gađanje. Alas gađa. Vidimo spremnost za gađanje. Evo, gađamo. Vidimo šta vidi operator iz nosa rakete. Znači, raketa leti na nekih 300 metara iznad površine. On, znači, upravlja njom kao sa bespilotnom letelicom. U ovom trenutku ona leti po autopilotu, po koordinatama koje je dobila sa komandnog mesta. A operator može da pretražuje reon cilja. Vidite, on sada uočava mete na terenu. Evo, vidite, on je zahvatio, to je glava samonavođenja zahvatila cilj. Sada glava samonavođenja prati cilj. Sada crveni krstić znači da je raketa samonavođenja, sada automatika rakete sama vodi raketu na cilj. Vidite ovu stazu, to je znači pokretna meta. Mi smo puštili pokretnu metu koja ide pravo prema nama, jer je to najteži rakurs za raketu. Sa ciljem da ona napadne na metu iz gornje polusfere obrušavanjem. Eto, ona se približava cilju. Ona se približava cilju. Vidite sada metu u krupnom planu, vidite metu kako se kreće. Evo, pogodak. Pravu metu. Dobrodošao, Vanja, naš doktor Vanja Milošević, ginekolog akušer, naravno. Ovo, neko će reći, ovo baš i nema veze sa ginekologijom, a nas dvojica konstatovali smo da baš u metu. Lepo, impozantno. Ja to nisam juče gledao, ali ponosan sam što i mi imamo vojsku koja je za svaki respekt, jer u ovako nekom ludom okruženju dobro imati vojsku na koju možeš da računaš i da se osloniš. Pa eto, tamo je bio naš politički vrh, ako tako mogu da kažem, i to ne samo odavde, već je tamo bio i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i još ne znamo ko je sve bio, nije ni važno toliko, bitno je da smo mi gledali nešto što sad predstavlja jednu ozbiljnu snagu, znači snagu koja pre svega služi za odbranu i za odvraćanje. A s druge strane, doktor Vanja Milošić, ja konstatovao smo dok smo gledali ove zaista fascinantne slike. Znate, nekada su nam ovo puštali iz nekih, ajde kažem, američkih projekata ili ruskih i tako dalje, vrhunskih, međutim, eto sad i mi to posjedujemo. Da ona vojska koja, ona država, pardon, koja ima ovakvu vojsku i da ona država koja može da uloži ovako ozbiljnu vojsku, ima verovatno mogućnosti da ozbiljno uloži. I sve ostale važne stvari, a to su školstvo, zdravstvo i sve ono od čega se počinje. I posebno mi je drago što sam, evo i ovde pročitao i čuo da je većina ovog oruđa i oružja je kao rezultat naše pameti, da su to uglavnom naši mladi ljudi
i konstruktori, i izvođači, naša industrija je zapošljena, na kraju krajeva imamo čime da se ponosimo. Svakako da imamo čime da se ponosimo, naši mladi naučnici, s druge strane, klinci, putuju po svetu i žanju medalje. Da, neverovatna stvar, evo, dok smo sad isto gledali ovo, ja sam malo listao koliko naših mladih talenata osvaja silne nagrade po tim međunarodnim takmičenjima i to je ono, jedno smo mi u emisiji rekli, možda se mediji malo i ogreše o njih u poplavi svega lošeg. Redko se možda sete, evo, drago mi je što bar ti to nešto kažeš, što se tim momcima i tim devojkama ne daje više prostora, jer oni su stvarno ponos naše zemlje i nije mala stvar osvojiti, recimo, sad sam vidio, mali dečko osvojio u Stuttgartu i to u inovacijama. Plašim se da većina tih posle mladih i uspešnih talenata ne završi u inostranstvu, a ne bih volao da se to desi. Jer mislim da bi neki način trebali da vrate svoj dug ovoj zemlji, a to je da deo znanja koje su pre svega stekli ovde svojim radom kasnije, da budu od koristi i ovom narodu i ovoj zemlji. Primene u praksi, ali ovde. Da, jer mi često imamo tu potrebu da mislimo da sve lepše vani, da je sve bolje vani, a onda kada čovek ode i vidi taj svet, neretko pomisli, pa i nismo mi tako loši, ne živimo mi tako loši. Daleko od toga. Naši medicinski stručnjaci, lekari su, moram da priznam, jedni od najcenjenijih i u Evropi i u svetu. Naše sestre, naši zdravstveni radnici, a to je doskoro bilo redovna praksa, zauzimaju odlučujuća i odgovorna mesta na svim tim klinikama. Mi smo imali skoro zadovoljstvo da je jedan naš klasić, jedan naš drug sa naše generacije došao da drži predavanje kod nas na klinici i on je postao direktor jedne velike bolnice u Nemačkoj. Znate, to sa 50 godina postati direktor u Nemačkoj na jednoj elitnoj klinici nije mala stvar. To je opet dokaz koliko nas možda više u svetu cene nego što sami sebe cenimo. Ne znam, nemam komentar na tako nešto, to je tačno, to je tačno, jer ajde da ne pričamo sad o nekim... Mislim, generalno, evo, gledajući i ovu vežbu, mislim da treba da imamo više poverenja u sebe. Kao da smo zbog svega ovog izgubili negde neko samopouzdanje, neko samopoštovanje možda. Pa ovo je način najbolji da se vrati to samopoštovanje. Znate, to je kao kad, možda nije slikovito, ali kada roditelji detetu stalno govore nema ništa od tebe, nećeš biti dobar. Ja sam uvijek za to da se afirmativno priča, da se potpomažu i na neki način iniciraju one dobre stvari. Ja sam ubeđen da ovako, svi dobronamerni, pričamo o dobronamernim ljudima, vjerojatno će biti i onih zluradih, jer uvijek ima takvi kojima ništa nije po volji, koji u svemu vide loše, a ne ono dobro. Ovo je lepo. Ja sam bio ponosom. Evo ovo sad što sam video, stvarno mi čini ponosom. Daleko bilo da to ikada budemo u prilici da koristimo zaista, jer ovako na ovim vežbama to je u redu pogledati i shvatiti koliko smo u tom smislu napredovali ili koliko pratimo te svetska događanja, svetska istraživanja, pa i kad je vojni duh. Međutim, mene je ono drugo zanima. Mnogo me više to zanima. Upravo sad završena velika humanitarna akcija. Sve društvene mreže su učestvovali u tome. Ja mislim da se mala zove Teodora i da je spašena. Odnosno, nije još spašena, ali prikupljena su značajna sredstva da bi otputovala u Nemačku, da bi se tamo tretirala taj neki posebe, ne znam kakav oblik leukemije. Čak su se njene drugarice, drugovi iz odelenja priključili, pa je bio veliki i odbojkaški turnir sa više strana. Sa svih strana. Međutim, moje pitanje je sljedeće. Doktore Vanja Miloševiću, šta to Nemci imaju, šta to Nemci znaju što mi nemamo i što naši doktori ne znaju? Zbog čega da šaljemo? Što to dete nije moglo da to doživi ovde i da se mnoga sredstva uštede, pa da i neka druga deca dođe u situaciju da bude izlečena. Vi znate da ja, evo, skoro 3-4 godine u ovoj emisiji i svuda gdje imam prilike, kažem javno ono što mislim i što je sigurno stav
većine lekara u ovoj zemlji, a to je da po svim stručnim kapacitetima i stručnom znanju mi možemo i mnogo više da uradimo nego što se radi u Nemačku. E, to je, sad dolazimo na teren te tehničke opremljenosti. Jer ako naš doktor može bude direktor klinike u tom Braunschweigu, to isto je Nemačka, onda je paradoks da mi pričamo da to... Znači, mi malo te ne... A često se, verujte, dešava da šaljemo kod naših ljudi u inostranstvo. I samo po sebi odgovor se nameće da samo zato što mi nemamo neka tehnička sredstva ovde. Jer u određenim granama medicine ta opremljenost je mnogo bitna i mnogo važna. Skoro kao i ta ljudska opremljenost. I što je sad paradoks, naši doktori tamo rade operacije koje bi mogle verovatno ovde vezanih očiju, ja to onako i u šali kažem. Ali kod ovakvih akcija, recimo, imam jedno svoje mišljenje. Prvo, to svi mi doživljamo kao lični poraz, mi iz struke. Jer odgovorno tvrdim da ne postoji ni jedna hiruška intervencija, ni jedan medicinski postupak koji nije izvodljiv u ovoj zemlji. Pa evo, mi smo po pitanju, recimo, te transplantacije materice, jedna od prvih zemalja u svetu u kojoj je urađena transplantacija materice. Znači, to se do sad radilo u Finskoj, radilo se u Americi i jedan pokušaj u Turskoj i u Saudijskoj Arabiji. Znači, u prvi pet zemalja koji uopšte to radi. Sad zamislite, svet ima preko 220 država. Mi smo u većini stvari što se tiče tih medicinskih postupaka u samom vrhu, ako ne i u samom vrhu. E sad, ta tehnička opremljenost je vrlo bitna. Mi smo iskreno, zbog svega ovo što nam se dešavalo u ovih 20-30 godina za njih, izgubili možda korak u tom. To je kao kad vozite dobar auto. Vi možda budete odličan vozač i u jugu, ali znate, nemate šansi ako ovaj do vas vozi bolji auto, Mercedes, BMW, je sad nije bitno. Znači, i dobar vozač će sigurno lepo odvesti taj jugo, ali ne možete da pratite trend. E sad, ono što je lepo, što se što prepoznajem u svesti naših ljudi da se menja, a to je baš to, da ne smemo da dozvolimo prvo da ovakve akcije budu, bez obzira na jednu ogromnu solidarnost koja se rađa, koja prosto budi ponekad neke emocije kad vidite one silne, lepe devojčice sa 10-12 godina koje igraju neke turnire, koje prodaju svoje majice, koje skupljaju prilog za svoje drugarice, a opet s druge strane se pita da to mora baš tako, ili ova država ima sredstava da toj devojčici, ako već prvo nisam za to da ide vani, ali ako i ode vani, da ona to sve plati. Mislim da dolazi vreme kada će takvih slučajeva biti sve manje. Radujem se tome upravo zbog toga što su prvo to su odlivanje ogromnih sredstava. I ja to ono što često kažem, znate, po tim primjerima vi vidite koliko je medicina i uslovno skupa. Jer zamislite, niko ne stavi prst na čelo pa pita zašto to nešto vani sada košta 120-150 hiljada euro. To je jedan ogroman novac. A to kod nas, kad kažete da ide na uput i na fond, podrazume se da je to besplatno. Pa i to mora neko da plati. Taj materijal, tu opremu, mi moramo da kupimo. Ne možemo da je kupimo na lepe oči, da odemo da kažemo mi to nama treba. Zato mislim da treba malo više razumevanja onih koji kreiraju našu politiku, a to je da svako ulaganje u zdravstvo se 100% vrati. I to je najvažnije. Da se rodila i potreba, a pre svega mogućnost, ovo čemu je, mogućnost da vi imate čime da nešto kupite vani. Verujte mi, evo ja sam juče bio svedok, ja naš prijatelj je imao potrebu za tim gama nožem i u celoj toj lošoj priči dobro je makar što je tu operaciju mogu da izvede kod nas, u našem tom centru za gama nož. Znate, do skoro su ti pacijenti uglavnom odlazili, ne znam, Turska, Grčka. I drago mi je što se, kažem, eto, menja svest, što polako stajamo na noge, što možemo da odgovorimo svim proaktivima koji nam se nameću. I iskreno mislim da će potrebe za takvim akcijama biti sve manje i manje. Upravo sam to. Ima ona čuvena priča kada prosi čovjek i mu ne da mu pare da kupi hranu, ne da mu hranu, ne mogu da kupi štap za pecanje.
Da nauči da... Da kaže da sam mu dao sendvič, on bi se trenutno rešio problem. Kad sam mu dao pare za štap i za udicu, rešio sam mu problem za čitav život. Da li onda u tom smislu može neki, da se napravi neki ekspertski tim koji će da napravi listu prioriteta nabavke, pa da se kaže, ljudi, nama u tom smislu, da bismo izbjegli maksimalno ta putovanja preko, imamo divne stručnjake, fantastične stručnjake, pa što da mi nekada ne pozovemo nekog od naših lekara da dođu, ali da imaju sa čime da rade. Pa da se napravi taj spisak, pa da se ide redom i onda, ja nemam ništa da me ne shvatite pogrešno, dragi gledalci. Divno je što će ova devojčica da ide i što skuplja na ta sredstva. A to mi liči na ono basno od malo pre. Da smo uvezli za manje pare, verovatno, tu neku opremu. Opremu ostala bi ovdje i mnoge druge osobe bi imali koristiti. Ja mislim da ne grešim. Dakle, rešili smo jedan slučaj, ali nismo rešili probleme definitivno sistemski. Ovako bismo jedan put, ajde jednom da napravimo, evo da iniciramo mi akciju. Ajmo da napravimo humanitarnu akciju za nabavku makar nečega. Ne mogu takve stvari da se reše od slučaja do slučaja. Ja to znam, ali hajde da nekako stavimo to, da to gledamo iz drugog ugla i da, evo, poput ovog što je dao tom prosjeku ne reci štap da peca, da mi damo vama, lekarima, štap da pecate. A ne da damo pare da idete uz neko dete napolje da se uradi neki trener. Ja sam rekao da pre svega je dobro što se menja svest našeg čoveka, to je da zdravlje nema cenu. I po hiljaditi put kažem nešto što je skoro postalo pravilo, a to je da zdrav čovjek ima milion želja, a bolestan samo jedna. I sad vi kad dođete u situaciju da vam treba onda zdravstvena pomoć, uglavnom se tada i sete svih ovih stvari o kojima mi pričamo godinama. I mislim da kao u svemu što radite u životu, morate pre svega da pokažete iskreni interes da treba nešto se promeni, nešto mora se promeni i da to što radite, radite sa puno ljubavi, da znate, pomoći nekom je najveća privilegija koju možete da imate u životu. I neretko nam se dešava da to dovijenje s kapom i štapom, kako mi često pričamo, je dovede do rezultata. Ali mislim da sad već stičemo neku ekonomsku osnovu da možemo da računamo da je bolji ultrazvuk, do skoro bilo mislim na imenicu u većini domova zdravlja. A onda opet imate paradoks, to moram da se vratim. Juče sam vidio nešto što mi se neverovatno kroz glavu vrti, evo skoro 24 sata, na jednom velikom bilbordu u centru Beograda, ogromna reklama za ultrazvuk, ono ultrazvuk, ultramodern, ultrabrzo, ultra mogućnosti ovakve, onakve, plaćanje na rate, uzimite kredit. I onda shvatite, lepo je što pozivaju na te preglede, ali zamislite u kakvu smo mi sad otprilike došli u situaciju da se reklamira i medicinska usluga. Znate, nešto što po prirodi stvari. Tako da mislim da tu ima puno stvari koje mogu da se srede, koje mogu da se na neki način dovedu u red, jer ipak dobro što načinjemo puno stvari, pa neko vjerojatno ovo i glede. Pa evo, premijer je tu nedavno, je tako sa ministrom Lončarom objavio da će kreće punom parom u rješavanju nekih problema u zdravstvu. Međutim, sada vi, izvolite, ako ste imali dovoljno strpljenja, hvala vama, izvolite. Halo? Grašak, nemoj da spavaš, Grašak. Halo. Grašak, kolega, mislim, ja sad malo privatizujem. Da li me čuje režija? Otiš. Ne, neko je čekao. Šalim se ja malo sa našom režijom, neko mi ne bude zamereno. Dakle, neko je trebao da se uključi u program, pa je odustao, a ja vas samo pozivam da imate dovoljno strpljenja, znate princip, nama je došlo. Dragi gosti, ovdje pričamo o nekim stvarima i ne možemo da ga presečemo na pola rečenice. Nema smisla, nije kulturno, nije lepo. A konačno, verovatno, stručnjak tog kalibra ima šta da kaže i treba da ga saslušamo sa pažnjom, da ga u tom smislu ne prekidamo. Tu nedavno sam imao tu privilegiju, dobio poziv od ovdje ovog gospodina, našeg prijatelja, doktora Vanje Miloševića. Sad ću da vas uključim, samo završim ja sad svoju rečenicu, da prisustvujem u jednom predavanju. I bilo mi je veoma drago da sam tamo. Zašto? Zato što evo, kada sada mi pričamo ovdje i mi ne znamo koliko, vjerojatno se broji na stotine hiljada gledalaca u ovom trenutku, kada držite praktično isto tako neku vrstu predavanja. A tamo je bila sala u Kolarcu
I onda je tamo također bilo strašno važnih priča, priča o prekidu trudnoće, kako se to zove onako nežno, ili surovo abortus. Ali prvo vi nemojte sada i vi da nam pobegnete. Izvolite. Dobar dan ili dobro jutro. Pozdrav vama i vašem gostu. Ja se uvek uključim kad doktor priča baš o tome. Kaže, bolestan... Da, slušamo vas. Bolestan ima samo jednu želju, ali ta želja jeste da ozdravi, ali tu želju treba skupo da plati. Fino je primetio taj billboard. I ja bi htela doktora da pitam, reklamiraju non stop to biorezonancu koja može ceo organizam, bez da idete da kažemo, znači od glave, srca, teoretne žlezde, tanko, debelo crevo, tako oni pričaju, sve da se skenira, da kažemo, malte ne, sa tom biorezonancom, a da ne, da nema štetu zračenje, da ne ulazite, da kažemo, da ne dobijate neke onako injekcije, da se malo ne plašite, bilo šta, i to As Medicus to reklamira, mislim, permanentno su na reklami, znači, dajemo na rate, dajemo ovo, i onda se vraćam na onu priču, ako se sećate, doktora, ja često to potenciram, možda i Neša to sigurno zna kad dođe gospodin Glavaš, ja kažem da svaka trafika treba da ima onaj toalet tofi, zato što žene, drži, pa trči, pa oni oni nam daju odgovor da to negde imaju dogovor sa poštom i bankom, ali pošta radi, da kažemo, dokle radi, do 7, a banka subotom i nedeljom i ne radi. I gde će oni jadni ljudi, drži, eto spuštene bešike, eto spuštena materica, eto infekcija, i da ne kažem kako se šire zaraze. Ne znam da li se doktor slaže sa mnom. A da vam kažem nešto, sve što je za dobrobit žena, kad pričamo sad direktno o tome, je za pohvalu i treba podržati. Ovo što ste i vi primetili za to reklamiranje, samo reklamiranje, prosto meni nije meni bar nekako kvari ukus, zato što pre svega insistiram da se svi ti dijagnostički postupci vode i da se njima prilazi vrlo ozbiljno. Znači, samo onda kada lekar prepiše da treba uraditi neku dijagnostičku proceduru, to ljudi treba da rade. Ne, nikako, ništa na svoju ruku. I plašim se da to samo reklamiranje upravo dovodi od toga da možda baš oni koji bi trebali da urade tu vrstu pregleda ne urade, a ovi drugi, znate, ono, plašim se da se tu i zatrpaju i kapaciteti, i vreme se verovatno teško može i izdvojiti, ali ono što je najvažnije, to iziskuje mnoge materijalne stavke. Nisam siguran da oni to rade besplatno, pa da podržim takvu akciju, nego to debelo naplaćuju. A ja opet možda sam utopista, ali mislim da... Da li vi verujete da oni ostavljaju letke u sandučiće? Sve znam. E pa to je otprilike i moja najveća zamerka što one službe koje bi trebale da se bave time moraju da to onako promptno, trenutno reaguju, jer kažem, kvari ukus da vi u centar Beograda imate bilbord od 5 metara koji vas poziva da idete u banku da bi podeli kredit da bi mogli da uradite ultrazvuk. Znači, prosto, eto, mislim da sam sve rekao time. A znate da jedna akupuntura, reklama, odete tamo, 20.000 traži da vam napravi akupunkturu, pa barem da deluje, nego ne deluje ništa. Samo je laž, samo stavi vam negde tamte ovamte, samo da vam pare uzme. Nije to poenta toga, ne znam koliko me shvatate. Apsolutno vas razumem. Ti alternativni vidovi lečenja, posebno, ja neću da ih nazivam drugim nazivom, nadri lekara i ostalih, je prosto preplavljen i naš možda i medijski prostor, ali ono što je više, oni nekako izlaze i u prvom su u planu da, znate, kad čovjek izgubi vreme, dragoceno vreme, a ja često potenciram to dragoceno vreme, posebno kod onih slučajeva koji su terminalni, zavlačenjem koje kakvih postupaka i doktora, onda se plašim da smo ušli u jedan krug koji... Ja nemam stiti da kažem, Vitalis Mičić, doktorica Mičić, ona, da kažem, uopšte ne radi tu akupunkturu, nego ima zaposlene ljude, i da kažemo, te doktorice stave vam onda, bocnu vas onda i platite 10 tretmana. Ej, date kako, pošto nije tu doktorka Mičić, ajde da mi nju uradiramo...
kad bude došlo ovde, a vi se onda javite pa kažete šta mislite o tome, ali da neko ima pravo i da ima šansu da u svoje ime priča nas dvojica. Mi moramo da... Znate kako, to je malo nezgodno i neprijatno, tako da nemojte se ljutiti. Imali ste dobru minutažu, rekli ste, uočili ste neke stvari. Doktor je prokomentarisao to na svoj način. Je uvek onako beskompromisno kao što to uvek radi. Ali nemojte sad očekivati od nas da ulazimo u tu neku priču koju ste upravo počeli. Ne, to nikako. Da je tu doktorka o kojoj pričate, pa da kažemo, evo, izvolite, kažete šta imate o tome, pa da čujemo. Ali ovako ne možemo. Nadam se slažete. Da, ajmo sad ovako. Neko želi takođe, pošto ćemo to, doktore. Najvažnije je da se mi javimo na... Izvolite, izvolite, odakle vi zovete? Halo, dobar dan. Dobar dan. Veliki pozdrav za doktora, vama takođe. I jedno pitanje. Zašto lekari uopšteno ne podignu glas, ne sarađuju sa Ministarstvom zdravlja i prosto ne donesu cenovnik za pojedine vrste operacija, tako da prosto ta sredstva usmjere u novu opremu. Halo? Čujemo vas. Jer ja sam imala nedavno intervenciju baš u doktorovoj bolnici. Tačnije, trebalo je da obavimo intervenciju, a onda mi je rečeno da nemaju tehničkih sredstava da je obave. A koju vas, sve da pitam? Molim? A koju vrstu intervencije sam mi recite? Laparoskopija. Trebalo je da laparoskopski odstranimo jajovod. Evo, evo slušajte sad odgovor. Ono o čemu sam ja na samom početku pričao, da za izvesnu broj intervencije, operacije su potrebna ta tehnička sredstva. Nažalost, ta laparoskopija, laparoskopska tehnika je vrlo skupa i oprema koja se koristi često ne može da pokrije veliki broj žena koji gravitira našoj klinici. Ako vam kažem da recimo imamo 6 seta koji moraju svakodnevno da se sterilišu, a broj žena koje gravitiraju nam je preko 30, onda mi moramo da napravimo strogu trijažu šta je najhitnije i po medicinskim doktrinama najprioritetnije. Ta vrsta operacija je posebno zahvalna, uslovno zahvalna, što je to, mi kažemo, operacija koja postoperativni period svodi na minimum. Znači, žena bukvalno sutra ide jer je stepen invazije minimalan. Ali postoji slučajeva kada vi medicinski imate pravo da uradite tu otvorenu operaciju upravo zbog toga što je postupak i protokol nalaže to. Ne možete svaku vrstu operacije da uradite laparoskopski, koliko god se mi trudili. Tako da ne znam da li ste vi u tom smislu bili na neki način odbijeni zato što je ta vrsta operacije trebala se uraditi laparoskopski ili otvoreno. A da nam se dešava... Oprostite, doktore, oprostite što vas prekidam. Zakazana je laparoskopska operacija. Sutradan ujutru stavljena sam na program u 9, pa sam pomerena za 11, pa sam pomerena za 1 sat, da bi mi u 1:10 doktor koji je trebao da obavi operaciju rekao da nemaju tehničke mogućnosti. Ok, ja se slažem, poštujem sve to što ste rekli. Ali prosto, neka se donese neki cenovnik, neka se ta operacija naplati, neka se ta sredstva usmjere za nabavku nove opreme, proširite kapacitete i to je to. Odlično ste mi postavili pitanje, a ja ću vam sad odmah odgovoriti. To što vi niste mogli u 9, u 11 i u 1, verujte mi da je verovatno pre vas upalo tri žene koje su bile po prioritetu, znači po urgentnosti, neophodno je bilo da se operišu. Ne kažem da vaša nije trebala, ali znate, u medicini, a posebno u ustanovi u kojoj ja radim, tercijalnog tipa, koja gravitira sve ono što krene po zlu i lošu iz Srbije i dođe do nas u dežurstvu, mi onda gubimo kapacitet, u smislu tehničkih mogućnosti, ako već uradimo te tri hitne žene, onda one tri koje su bile na programu otpadaju. Žao mi je da je tako, jer znate, mi od nove godine naplaćujemo tu vrstu usluge. I sad došli smo u taj paradoks. Neko će reći dok ste naplaćivali kako to da nije bilo, tog otpadanja sad ime. Upravo zbog toga što sada radimo sa malim brojem tih setova, mi bi voljeli da ih imamo više. Mi bi voljeli da imamo veće kapacitete i više, jer nas ima, sposobni smo sve za to. A znate, kad su vam ruke vezane,
onda većina takvih operacija bude konvertovana. Mi kažemo prebačena na tu otvornu vrstu operacije. A kažete mi, ste li ipak uradili tu operaciju? Jesam, uradila sam je u drugoj bolnici. A laparoskopski isto ili? Laparoskopski isto, da. Laparoskopski, jer je bilo u pitanju samo odstranjivanje levog jajovoda, tako da nije bilo potrebe. Ta vrsta operacije nekako je jako zahvalna za tu laparoskopiju. Pa ništa, eto, drago mi da ste to uradili, makar da i u toj drugoj, jer znate, i mi često znamo da primimo slučaj iz druge bolnice gde ne mogu iz tehničke mogućnosti, ali to samo tehničke mogućnosti, verujte mi, ništa tu nije bilo tendencijozno ili nešto namjerno? Ne, nisam ja to ni doživjela, ni zlonamjerno, ni tendencijozno, nego prosto zašto ne bi došli do dodatnih sredstava na način... To smo već rekli nekoliko puta. Hvala vam, divna gospođo, što ste to podelili sa nama. Sada ćemo malo da se vratimo onome što smo počeli na početku. Gde je naša akcija, naša... Ne samo to, nego da se vratimo malo u taj Kolarac. Ako može, ja bih volao da vidimo te fotografije, draga režio, predavanje koje, kažem, često imamo i ovde kao temu. Pa to je bio na neki način samo nastavak naš. Pa svakako, ali hoću da kažem, ovo sam ja snimio. Evo, piše tamo, amaterski već kako piše. Pa evo ja da malo... Ali malo je mutno, ali se vidi ambijent. Ja ću na neki način uvesti naše gledalce u priču. Naime, dobio sam poziv od Kolarca, Kolarčevog univerziteta, koji smatram na neki način i osjećam se vrlo ponosnim zbog toga da održimo jedno predavanje o tom prenatalnom periodu. A to je, da skratim, to je period prerođenja. Priča je kad počinje život i kad započinje život, i ono što je vrlo bitno, ovo predavanje smo na izvestan način razumeli kao mogućnost da ženama objasnimo da trudnoća se je takvo stanje koje osim straha, zebnje, nespokoja, puno neprespavanih noći, menjanje nekih navika, je jedno lepo stanje, drugo stanje, i da kao rezultat toga dolazi taj porođaj koji treba da bude kruna svega onog što se dešava. Često su mi kolege govorili da bi možda trebali da afirmativno pričamo o tim trudnoćama na taj jedan poseban način, da je to možda način kako da, poseban akcent sad stavljam, da odvraćamo te mlade žene od prekida trudnoće. Naime, često nam se dešava da žene zamišljaju, i tu će biti, ako bude posle mogućnosti, slajd... Ja bih samo trenutak, ja bih zamolio reći, sad gledamo fotografije koje je donio, slajdove koje je donio doktor. Cela poenta je da smo zamislili da mi nekim, evo, ovo je period kada jedan spermatozoid od 200 milijardi može i uđe u jajnu ćeliju. Ovo su već forme te organogeneze. Evo, ovo mi slajd, volio bi da se zadržimo. Zašto sam insistirao na ovom slajdu? Zato što je ovo negde oko osme nedelje, ono malo dete u ruci, je period između četvrte i osme nedelje, kada se najčešće žene odlučuju za prekid trudnoće. Ja sam insistirao na tom slajdu upravo zbog toga što sam tim mladim ženama poslao jednu poruku, da one ubijaju tu formu, znači ne neki zigot, ne neku blastomeru, blastocistu, jer često žene upravo zbog toga da bi na izvestan način i možda i sebe umirile. Evo, to su recimo slike, realne slike. Evo, ovo je jedna lepa animacija, znači nije fotomontaža, verujte mi, kada dete svojom petom udara kroz matericu prednje trbušne zidi, ta slika mi je posebno draga. Ali ono što je bio ceo akcent tog predavanja je da, ono kažem, da animiramo, da pričamo afirmativno o trudnoći, kao što pričamo ovde u ovim emisijama, da pričamo o tome da to kada se dotična mlada osoba odluči na prekid trudnoće, da taj plod njen, to dete, ima već formu odraslog ploda, odraslog deteta, da ona ne teši sebe ili umiruje sebe time da, kažem, ubija neku formu blastomere, blastocista, nečega što je za nju imagrano, da je to već formirano dete. I ono što je vrlo bitno,
i na čemu sam i zahvalan i Nešo i tebi. Evo idu ponovno stiki. Ovoj kući je što uglavnom pričamo, kažem, afirmativno o svemu tome, na neki način... Evo, to je ta fotografija. Volim da se zustavim. Vidite, to je već skoro 2 santimetra. Ovo su već pokreti sa skoro 4 meseca, 20 nedelje, kada dete bukvalno, evo vidite, u plodovoj vodi pliva. I ono što sam hteo da pokažem na ovom predavanju je o tome kada počinje život i šta dete osjeća dok je u majčinom stomaku. Ima jedna lepa uzrečica koja kaže ona iz jedne sigurne, vlažne, tople, polumračne sredine dete izlazi, kaže, u jednu hladnu, svetlu i pre svega drugačiju sredinu i možda su svi naši strahovi kasnije i rezultat tog jednog velikog napuštenja nečeg što se zove majčina utroba. Mnogo je bitno da smo uspeli da tim predavanjem na neki način iniciramo, jer sad vidim da i u maju, a i u junu će biti nastavak tih predavanja, upravo zbog toga da uključit će se normalni pedijatri, psiholozi. Ja često navodim slučaj Jehudina Minjuhina koji je rekao da je postao dobar muzičar zato što je još dok je bio u stomaku slušao muziku svoga oca i svoje majke i da pre nego što je i kaže u sebe unao mleko, on je uzeo dobru muziku. Često me pitaju kako vi, doktore, možete da znate da dete osjeća sve to što o čemu pričate, znači da čuje zvuk, da čulo osjećaja razvija još dok je u majčinom stomaku. Onda mi ja dam par nekih vrlo konkretnih primjera. Evo, recimo, kada se rodi normalno, kada je uzbuđeno i kada je uplašeno, kada plače, majka po inerciji ga prinosi na levu stranu uz grudi i to tamo gde je srce. Onda smo radili neke eksperimente, a to je da smo tu decu, kada su uznemirene i kažem kad plaču, puštali već pre toga snimljeni zvuk otkuce srce njegove majke i drugih majke. Zamislite paradoks. Dete se umiri samo kada čuje na magnetofonu otkuca je srca svoje majke. A ne tuži. Zar to nije... Onda smo pravili još par nekih lepih stvari, a to je da se dete umiri samo kada se donese na grudi svoje majke. Ne na grudi neke druge majke. I ono da često, ja kažem tim neverim tomama, za čoveka od sluha i komarac je muzika. Ako vam to nije dovoljan razlog da dete još u stomaku tačno prepoznaje otkuca je srce svoje majke. Zato nije dovoljan dokaz da ono čuje. I sad zamijete još jedna stvar. Kaže da na svim jezicima ovog sveta zvuk, ime majke je dvozvučni. Znači, kaže se mama, baba, mama, ali dvozvučni koji imitira otkuca je srca. I sad, ono što je još možda kao šlag na tortu, kada su me pitali gde je i kad počinje život, jer je to u stvari možda i filozofsko pitanje. Mi kao struka tvrdimo da začetak života počinje onog trenutka kada se taj jedan spermatozoid, jedan od 200 milijarde, nekako ugura u jajnu ćeliju, uvuče, pobedi. I kada se taj genetski materijal spermatozoida i majke spoji, postaje jedna individua za sebe sa posebnim genetskim materijalom koji je polno. Znači, to je trenutak rađenja. Mnogi smatruju da je trenutak začeća, u stvari početak života, početak rađenja. Ja samo molim, ja se izvinjam, dok pričamo, imamo divnu pokrivilicu, da podsjetim našu režiju, piše od začeća do porođaja, broj 7. Slobodno nam malo pustite, možda nećemo sve vreme da gledamo, ali ovaj sam početak, prapočetak svega, evo gledamo. Jer verujte mi, u nekim zemljama u ličnim kartama rođenih se ne navodi datum rođenja kao datum početka, nego datum od godinu dana pre toga. Doktore, sad ćemo vidjeti taj trenutak. Evo, to je tih, to je 200 milijardi. Evo vidite, sve ovo što se vrti oko jajne ćelije. Ali ovaj momak... On je bio najsposobniji, najvitalniji. To je taj čudesan trenutak spajanja genetskog materijala spermatozoida i matrice. Ovo je već forma koja se ugnjezdila, znači usadila u matricu. Ta organogena, znači, evo, to je forma sa već 3-4 nedelje. I ono što je važno,
silni naučnici koji se isključivo bave ovima kaže da sve ono što ponesemo kasnije kao rezultat našeg života je usađeno, znači ta mapa kocka se u stvari desila u tih prvih 12 nedelja. To je već se formira znači u organogenezi sve ono udo, evo vidite pupčanik koji pulsira, udovi, ručice, prvi pokreti. Ovo vezano za pokrete, moram još jednu onako često pikanteriju da kažem, jer sam uspio da pronađem u literaturi, da su čak žene dugo smatrale da imaju pravo na prekid trudnoće sve do onog trenutka kada ne osete pokrete ploda. Jer se tada podrazumevalo, i to je još jedna od dilema, da li život u stvari počinje sa prvim pokretima, to je sa otkucima srce. Čak moram da kažem jedan frapantan podatak. Katolička crkva je u 12. veku Papa Inocentije je dozvoljavao prekide trudnoće do trenutka dok majka ne oseti plod, jer se smatralo da do tog trenutka plod nije živ, što sad apsolutno nije istina, jer se dokazuje da prvi srčani otkuci već mogu registrovani sa manje od 5 nedelja. I ovo su sve radnje koje posle beba radi i izvan ove zaštićene njegove sredine, ali cela poenta je bila na tom predavanju da pokažemo da ta veza između majke i deteta je onako fascinantna za sve nas, čak i one koji radimo svakodnevno s ovim stvarima, ali da život ne počinje samim činom rođenja, nego mnogo pre toga. Ovo što sada vidimo je već polako priprema za ono što će se desiti, a to je da on ima grimase neki. Pa da vam kažem nešto, često se i mi iznenadimo na ultrazvuku kakve sve izraze lica zateknemo, kakve pokrete ploda. Najčešće ono što majku uplaši su ti iznenadni udari, mi kažemo nogom, petom ili rukom u matericu, pa ona to doživljava kao bolne senzacije, ono što je možda često i probudi, a evo sada... Došli smo do 9. meseca. Da, evo, ono što je sada, vidite, kako je prirodno udesila da ti unutrašnjim okretima beba zauzima najpovoljniji položaj, a umeđuvremenu dolazi i do otvaranja tog porođajnog kanala, s tim da se izvestan stepen razmicanja i tih koštanih elemenata dešava i da ono što je najlepše dete, uglavnom tim najvećim prečekom prolazi, dilatira taj kanal i rađa se, i tom činu rađanja mi često, bez obzira na broj koji je ponekad i preko 20 dnevno, svaki put pristupamo kao jednom jedinstvenom događaju, jer jedan naš profesor nam je stalno govorio: ne zaboravite da radite najlepši posao na svetu. I često je znao da nas pogleda u oči i da nam kaže: da li znate jedan posao na svetu, jedan trenutak koji je uzvišeniji od ovog, a to je da prisustvuje rađanju jednog novog bića. Dakle, samo da kažem pre nego što vas uključim, imate strpljenja 10 sekundi. Dakle, ovde su bili profesor dr. Đorđe Mačanić, juče je bio dr. Vladimir Jorga. Dakle, ljudi koji su nama ovako iz svog nekog ugla bavljenja sportskom medicinom objasnili da nekako ljudi su, kad posle ovog činjenja rađanja, pripremljeni za neki 120 godina, do 140 godina čak, da bi mogli da žive pod uslovom da se zdravo svoje zdravlje i zdravo žive. Da se to ne ruinira tokom života. I često dajemo akcenat na ovo rađanje. Verujte mi, svako od kolega ginekologa će to potvrditi. Kaže da svaki porođaj produžava i život ženi. Je tako? Verujte mi. Evo, to su iskustva nekih mojih starih, iskusnih i kolega i profesora, ali samo ta činjenica. Pa činjenica, recimo, da je karcinom jajnika, ono je o čemu često pitam, mnogo češće kod žena koje nisu rađale. Karcinom dojke, mnogo češće kod one koje nisu rađale. Prosto mi se čini da je i priroda udesila da, ono, budem slikovit, da se žena ne ostvaruje kao majka, nego se ona rađa da bude majka. Znači, ona može da se ostvaruje kao umetnik, kao sportista, kao naučnik, ali ona je u biti rođena da bude majka. Neko želi da nam se uključi u priču, da čujemo ko, izvolite.
Dobar dan. Dobar dan. Slavica iz Beograda i često se javljam u vašu emisiju i htjela sam samo nešto ovako da primetim. Da svi čuju na današnje vreme kad postoji toliko mogućnosti za zaštitu, dolazimo do tog strašnog dešavanja da se toliko i prekida vrši. Vi ste ovdje prikazali divan film nastajanja i dorađanja, međutim, mislim da doktor zna za onaj drugi film, to sam imala prilike da vidim, kako to stvorenje od fetusa pa nadalje beži od kirete. To je toliko to strašno videti da mislim da na tim vašim predavanjima upravo treba i taj deo da se prikaže. I da to ode i šire, ne samo na predavanjima, nego da se to vidi da bi te žene koje se odluče za tako nešto znale u stvari šta rade. Draga gospođo, samo da vam kažem, mi smo ovdje tokom našeg druženja višegodišnjeg puno puta puštali upravo te i animaciju i realno kako to izgleda, to je zaista grozno. I to smo puštali, nemojte da mislite da nismo, samo što vi vjerojatno tada niste bili tu. Možda nisam, u svakom slučaju pozdravljam vas. I sve što ste do sada rekli, toliko je jako i snažno i na mestu, od samog početka emisije pa do sada, da stvarno vama se zahvaljujem. Samo još nešto, ja sad moram da kažem. Neki prirodni nastavak koje naše priče će se dogoditi odmah posle 11 sati kad nam dolazi doktorka Giffing. Tema jeste upravo jedan trenutak kada žena ulazi u tu priču koja se zove menopauza. Absolutno. Pa ćemo čuti šta doktorka iz svog ugla ima u tom smislu da kaže, a znate da se ona bori i da istražuje jednu oblast koja se zove način ishrane, već je to postao čuveno i u svetu, sistem doktorke Giffing, hrono ishrane i tako dalje. Čućemo i njene, baš me zanima šta će ona da kaže o nekim ovakvim temama. A da se vratim je na profesora doktora Velimira Abramovića, filozofa i naučnika, koji je također tu nedavno, pre par dana, bio ovdje gost. Vidite kako mi je prijatelje ovdje. Šta da kažete? Dika i prilika. Dakle, pričao je također iz svog nekog naučnog ugla, filozofskog ugla, pa je rekao da se malo o tome zna, nažalost. Da je Tesla mnogo toga već tu bio dokučio u toj nekoj spiritualnoj nauci, spiritualnoj fizici. Ali da su još uvijek ljudi daleko od tog trenutka saznanja jedne istine o tome kada se događa duša u tom malom biću, pa se zna već sigurno, pouzdano, kao što su bile zablude, da život počinje u trenutku kada se osjeti prvi pokret bebe u stomaku, pa sad vidimo i sami, nismo ćoravi. Tako je, također sada smo tu negde blizu istine da se samim tim spajanjem te dve ćelije istog trenutka događa i dobar prostor da se i tu i duša dogodi kako god da se događa. Pa taj čin spajanja dva genetska materijala od dve osobe i dobijanje jedne jedinstvene osobe je verovatno i inicijalna stvar za rađenje tog života. Jer ja moram stalno da ponavljam tu priču i ponekad se uplašim da možda i ne zvučimo dosadno i da prekinuti trudnoću u četvrtoj nedelji je isti greh kao prekinuti trudnoću u 20. nekoj. Ako već je tu duša. Prosto nema razlika, upravo o čemu ste rekli. A drago mi je što će i doktorka posle toga pričati o tome, jer uvek se i setim onog u zdravom telu, zdrav duh. Naše žene često zaboravljaju da brinuti o sebi i o svom zdravlju, a posebno u trudnoći, je velika odgovornost i neretko se one u stvari iz tih nekih strahova svojih vezano što za zdravlje deteta, što za zdravlje njeno, na neki način uključe u nešto što ih kasnije na izvestan način i napravi uplašenim. I ja imam savjet za njih, za svaku svoju dilemu, za svaku svoju nedoumicu, za svako svoje pitanje, da to postave ginekologu, jer verujte mi, trudnoća je jedno, mi kažemo, drugo stanje, ali jedno stanje koje treba, u kome treba žena da uživa. I to je cela poenta priča. Ne da bude u svakom trenutku uplašena. Jer ono što ja stalno govorim, život nije pitanje garancije, nego pitanje verovatnoće. Najlepša stvar koja opet može da se desi, koju ja javno iznosim, da 98% trudnoća prođe bez ikakvih komplikacija. Žene, ljudi, priroda je učinila to
da je trudnoća jedno fiziološko normalno stanje za ženu. Nemojte od toga da pravimo bauk. 98% trudnoća prođe i prošlo bi bez ikakvog upliva ni nas, ni babica, ni sestara. I to je ono što je najvažnije. Mi smo tu da samo za onih 2%, kada, znate, to je kao kad dete, ja slikovito kažem, trči po stanu, pa samo ne dajte da ide ni stepenice i da padne. Ali ako i padne na otvorenom, slobodno mu dozvolite, podići se on. Ta stanja koja su često razlog za jednu strašnu zabrinutost žene, učine da one prođu kroz taj period trudnoće onako vrlo uplašene. A na nama je, pre svega na ginekolozima, da ih opustimo, da im kažemo da su sva ta stanja fiziološka i promene raspoloženja i promene apetita. Često simptomi gorušice, povraćanja koje može da pokvari taj prvi trimestar, da to prolazi, da žene u pravom smislu uživaju trudnoće, a ne da budu opterećene, da čekaju na sledeći pregled da im doktor kaže da je sve u redu, jer u principu uvijek i budu u redu. Znate, mogu slobodno kažem da posle 6.500-7.000 porođaja godišnje, mi imamo minimalan broj nekih komplikacija. Znate, taj veliki broj, to je skoro zanemarljivo i zato žene da budu opuštene, trudnice i ove i one buduće, da razmišljaju o trudnoći kao o jednom lepom stanju svom, a ne nekom stanju koje treba da bude puno briga i zabluda. Doktore, mogu pitam nešto? Od tih 7.000 porođaja, koliko hiljada ili koliko procenata porođaja su bili prisutni muževi, odnosno očevi? Lepo pitanje. Ozbiljno, koliko je to kod nas zaživelo? Pa ne tako puno kao što bi možda ljudi mislili. Koliko smo hrabri? Evo sad da vam kažem, ja mislim da je to procentualno jednocifreni broj, znači to se meri možda na jedno 50-ak za do 100 najviše. Godišnje, da. Ali je to regulisano pravno, moguće. Znate, apsolutno svako može da prisustvuje, s tim što zahteva izvesnu pripremu. Znači, mi imamo poseban boks gde se takve žene porađaju u sklopu porodilišta, znači, apsolutno isto kao i svaka druga, s tim da moraju da se zadovolje neki uslovi, a to je uzimanje brisa, jer taj čovjek, bez obzira što se adekvatno pripremi za ulazak u taj deo boksa od porodilišta, koji nije znači odvojen, on mora da ima apsolutno dobar bris, grla, da bude adekvatno pripremljen. Ali ono što se često dešava, što ja moram u šali da kažem, mnogi oni imaju želju. Mnogi oni čak i presvuku se. Mnogi oni dođu sa dobrim brisima. I kod prvih kontrakcija idu tetki leg da odnesu. Samo trenutak. I onda ih nema do kraja porođaja. Dva mlada bolničara, ovako nabildovana, koji su tu da prihvate ovo kad hrabri kad pada u nesvest. Znate ono, onda kaže, da znaš kako je teško bilo na porođaju. Ja sam skoro čuo jednog i toliko mi je bilo simpatično koji se javio odmah normalno posle tog porođaja, koji kaže, teže mi je bilo verovatno nego njoj. I ovo mi je ovdje jednog hrabrog momka koji se zove Dugi kamerman, koji je prisustvovao kod doktora Draškovića u operaciji vena i tu smo imali tu demonstraciju, znate ono... Gleda gore u... Pa, mislim, onda smo shvatili koliko je neophodno, tu su toje dva mlada bolničara nabildovana koji idu u redovnu teretanu, da prihvataju hrabre muškarce. Ali da se ne ogrešimo sad i o žene. Često i one... upravo inicirane takvim reakcijama svojih muževima, kažu nama doktorima i sestrama, da takve muževi izbacimo jer im je veća muka da gledaju njih nego da se one muče. Pa kao, pristaću da i meni bude teško samo da ne gledam njega kako se on muče. Jer su to graške, znoja, kolutanje očima i... Ako je to i ona čuvena rečenica, idem tetki leg da odnesem, sad ću da se vratim. Sad ću ja da dođem, samo da idem još nešto muna. Verovatno je to tako i tako će biti. Nisam siguran da će se tu nešto puno promeniti. Hrabar narod ovaj naš ovdje. Nas često pitaju da li vam oni nešto remete u tom vašem svakodnevnom radu. Znate, ne, zato što je prvo taj broj vrlo onako sporadičan, ali često nam budu i simpatične te reakcije. Znate, od onih najkrupnijih, najjačih, od kojih bi očekivali sve što te graške, znojite okolutanje očine, posle 15 minuta bude razlog da nam smetaju. Još samo kratko, najkraće, zato što već idu vesti. Sljedeći put smo se dogovorili da zamolimo gospodina Željka Samardžića. Da, obećao sam da će. Dolazimo tu sa Željkom Samardžićem. Sljedeći put da vam priča otac, dve čerke i... Tri čerke. Tri čerke. Sad već i deda. Obećanje. Još samo njega da vidimo, da se usaglasimo oko termina, pa ćemo se družiti. Idu vesti.